U dubokoj, zelenoj dolini, gde su cvetovi sjali u svetlim bojama i gde su dinozavri živeli u miru, naš heroj mali, ali hrabri diplodokus, po imenu Diki, uživao je u životu. On se veselio u svom rajskom kutku jednoj šarenoj praistorijskoj dolini, gde su cvetovi bili svetliji od duge i gde su leptiri vrteli u vazduhu, kao lebdeći cvetovi. Kakav prelep dan! Diki je radosno pomislio, gledajući u gigantsku dolinu, gde su živeli veliki dinozavri. Ali iznenada nebo posta kao kasno veče i izbio je moćan uragan sa gromoglasnim rikom. Jadni Diki, pre nego što je mogao da razume šta se dešava, bio je bačen u nepoznatu i misterioznu zemlju. Gde sam ja, šaputao je sa strahom u glasu, gledajući okolo. Sve je bilo čudno i zastrašujuće. Bodljikava drveća su ga grebla, a vetar sištao kao zlovest šapat. Ali iznenada, njegove oči uhvatiše nešto što sija u tami. To je bio sjajni kamen, ispuštajući toplo, utešno svetlo. Da li je to pala mesečina? Diki je glasno zapitao, gledajući u kamen s iznenađenjem i divljenjem. Oprezno je podigao kamen, srce mu je silno kucalo od uzbuđenja i osjećaj važne misije da vrati mesec na nebo. Ali onda je sretao samotni mali dinozavar Dino, koji je stajao na rubu šume. Dinozavar ga je gledao velikim, tužnim očima. Pogledaj šta sam našao, rekao je Diki, otvarajući šape i pokazujući svetlucavi kamen. Mali dinosaurus je pogledao kamen i njegove oči su sjale. Izgleda kao malo mesec, on je uzviknuo i njegovo lice se osvetlilo osmehom. Po prvi put posle dugo vremena, radost je zasjala u očima malog dinosaurusa. To je bio neopisiv osjećaj, kada vidiš da možeš nekome da pričiniš malo sreće. Mislim da je to pao mesec, objasnio je Diki, njegove oči su sjale od čuda i radosti. Želim da ga vratim na nebo, hoćeš li mi pomoći? Mali dinosaurus Dino kimnuo glavom, oči mu su blesnule još više od uzbudljenja. Radio bih pomogao, rekao je, a njegov glas je zvučao novouvereno. I tako je počela njihova velika avantura. Diki i mali dinosaurus, držeći sjajni kamen, pošli su na svoj put, doživljavajući kombinaciju straha i uzbudljenja, ali ispuni s rešenošću. Ali njihov put bio je pun neočekivanih obrtanja i opasnosti. Susretali su ogromne gomile termita, izbjegavali ogromne grane koje padaju sa drveta. Sledeće jutro je pozdravilo Dikija i Dinoa sa zaslepljujućim zracima svitanja, koji su se odrazili od drevnih stabala obmotanih lozom. Kretali su se duž gigantske potoke, prekrivene cvetajućim mhom, gde je vladala neobična tišina. Prvo na njihovom putu bio je debeli i dobrodušni biliojedni stegozaurus. Kuda idete, mali? Pitao je, gledajući ih svojim dobrim starim očima. Želimo vratiti mesec na nebo, reče Diki, pokazujući sjajni kamen. Stegozaurus se nasmeškao i savetovao im da idu na istok, ka najvišoj planini. Međutim, svi susreti nisu bili tako prijatni. Pri susretu sa grupom neprijatnih, gladnih velociraptora, Diki i Dino morali su sakriti svoj kamen i pretvarati se da su obični dinosaurusi. Šta imate tu, prštao je jedan od velociraptora zlobno. Ništa posebno, samo kamen, brzo odgovori Diki, pokušavajući zvučati mirno i sigurno. Ostavili su velociraptore, ali oni su bili na oprezu i počeli su ih progoniti. Kasnije su se sreli sa veselom grupom malih protoceratopsa koji su odlučili pomoći im. Prevarili su velociraptore, vodeći ih na lažan trag, dok su Diki i Dino pobegli na bezbedno mesto. Izgleda da ćemo morati biti pažljiviji sledeći put, reče Diki kada su bili ponovo bezbedni. Dino kimnu, njegovi mali oči sijali s rešenošću. Nastavili su svoju putovanju, ali uskoro su sreli 3 strašna tiranozavra. Bili su visoki i zastrašujući, njihovi zubi su se sjajili na suncu, a njihove oči gorele,
od želje za lovom. Šta imate tu? Jedan od njih pitao je glasno i zahtevajući, pokazujući na sjajni kamen Dikija. Diki je pokušao ubediti ih da je to samo običan kamen, ali tiranozavri nisu bili zadovoljni. Pokažite nam kamen, ili ćemo oba vas proglodati, zapreti drugi tiranozavr. Diki gledao ih, osjećajući kako mu srce brzo udara. Shvatio je da bi direktan sukob sa ovim gigantima mogao koštati njihovih života. Iznenada, Diki se seti svojih novih prijatelja veselih i brzih protoceratopsa koje su susreli ranije. Setiš li se, rekli su nam o staroj, napuštenoj pećini blizu, šapnuo je Diki Dinu, moramo otići tamo. I tako su trčali. Tiranozavri riču, pokrenuli su se u progonu, ali bili su preteški i spori da bi dosegli naše heroje. Diki i Dino prošli su u pećinu i sakrili se tamo. Odlučili su nastaviti svoje putovanje sledećeg jutra, a za sada su odlučili upaliti vatru, ugreti se malo i spavati. Sledećeg jutra su nastavili svoje putovanje, do podneva su već stigli do visokog vulkana. Gušeći se i znojeći, Diki i Dino su se probijali kroz gust dim do podnožja veličanstvenog vulkana. Srca im bila izuzetno ubrzana od straha i uzbudljenja. Pogledaj samo ovo, Diki zadivljeno prošapta, pokazujući ka vulkanu. Moramo se popeti gore. I tako je počela njihova planinarska ascenzija, kroz besne struje toplog lava koje su prekrivale zemlju, ispuštajući iskre pod plašećim ričanjem vulkana. Oprezno, Dino! Nestaj na ovu pukotinu, viknuo je Diki dok je njegov prijatelj skoro stao na pukotinu koja je iskaljavala dim. Opasnosti su bile svuda, pukotine na zemlji, vrući kamenjari i trase sjajećeg lava koji se ponekad probijao kroz zemlju. Iznenada, pterodaktili su izleteli iz oblaka dima. I hrometne klešte i žestoki pogledi bili su prepuni zloće. Pterodaktili su želeli da proždru Dina i njegovog prijatelja. Dino, beži, viknuo je Diki i brzo su skočili u najbližu pećinu. Unutar pećine bilo je hladno i tiho. Miris mha je ispunjao vazduh, a umrlo svetlo proseklo kroz uskim prorezima na plafonu. Stari dinosaurus je sedeo u ćošku pećine. Bio je boran, a oči su mu sijale mudrošću. Moj mali Diki, počeo je svoju priču, tvoj kamen nije mesec. To je asteroid. Asteroid. Diki ponovo upita, osjećajući kako njegova nada počinje bledeti. Ali brzo se sabrao. Onda, šta bi trebali učiniti sa ovim kamenom? Stari dinosaurus se nasmeškao i predložio da Diki da kamen nekome kome je najpotrebniji. Dino, slušaj, reče Diki, držeći mali parče asteroida, želim da ti dam ovaj asteroid, jer si postao pravi prijatelj meni. Kada je mali dinosaurus uzeo sjajni kamen, njegove oči su se zasjajile od radosti. Zahvalno se nasmešio Dikiju, a ovaj je osjećao da je njihova avantura zaista bila vredna. Seti se, Diki, počeo je stari dinosaurus, najvažnije stvari u životu su prijateljstvo i pomaganje drugima. Asteroid je samo parče kamena. Ali uspeo si da ga pretvoriš u simbol nade i radosti za ovog mali dinosaurusa. Diki i Dino postali su blizak prijatelji i odlučili su da uvek budu zajedno i pomažu jedan drugom.